današnjem odiranju ćete imati prilike da pogledate kompletne detalje koje smo zabeležili na reviji našeg dragog kolege Boška Jakovljevića. Pogledat ćete njegovu reviju za Martini Vesto i PVL. Pogledat ćete kombinacije, pogledat ćete šta smo sve to snimili na backstage-u i kako smo se sve izmodirali i ludo proveli na Boškoj reviji na 41. Beogradskom Fashion Weeku. Modiranje. Gospodin Milijan Marinović je na zaštitno lice na Legend kampanji. Znači kad smo ušli u Suboticu stojiš i kad smo izašli iz iste si dočekao. Ja to nisam znao. Pa evo možda da znaš. Ovo inače je dečko koji je radio od Armanija do Kavalija, od svih, redom, i večeras radi Boška. Kako jedan top model se snalazi ovde na backstage-u i uopšte u svim modelima koje nosiš? Fićo, hvala ti na komplimentima, uvek... Ti znaš da ja tako mislim. Da, ti uvek daš te komplimente do kraja. Pa moram, ovo je modiranje. Da, super. Koliko imaš izlaza večeras, pošto radiš obe Boškoje revije? Da, imamo tri izlaza. Dva odela, jedan... PVL? Tako je. Dobro. I evo, družimo se svi, kao i uvek. Kaži mi, kako je u Milanu? Pa, stvarno je dosta dobro i uživam Crew Model Management, bivši Tomorrow. Sa njima sam već 4 godine, sada za neki desetak do 2 nedelje dana se selim u London i vidjet ćemo kako se nastavlja. Inače, stvarno sam prezadovoljan. Tako da. U čijem si fazonu? U svačijem. Direktore, da li mi možemo neki modni kredit napokon da sredimo? Bio si u modnoj komisiji, mi smo te pitali, nismo nikako to odradili. Jel postoji uopšte kredit za modu? Moramo da znamo. Nije delatnost koja je popularna kod nas u Risku, to teško prolazi, ali... Ne može da se vrati. Ali dobro, uz dobru preporuku sve se da završi. Ali samo mi to kaži, u modi, znači, obično se krediti daju tamo gde znate da su vam klijenti sigurni koji će da vam vrate. Tako je. A kod nas je moda dosta trusna. Da, ne, i moda je tako jedan ovako... Jedan vrlo specifičan oblik, menja oblike. Upravo to. Šta su poslovi neki koji su obeležuju tvoju karijeru do sada? Pa uglavnom Dolce & Gabbana. Dolce & Gabbana. Dolce & Gabbana jeste... Kaži mi, pratioci, svi tvoji, moji gledaoci, znači mogu da te follow, imaš neki Instagram, neka društvena mreža? Mogu me pratiti na Instagramu, na Facebooku, ali nisam nešto aktivan, ali bit ću obećao. A ako oni krenu da te prate, možda budeš? Možda budem. Ne, to će biti od mene, ali obećam da ću biti aktivan, tako da... Lepo izgledaš, sladak si. Hvala. Nadamo se da ćemo da te gledamo u nekoliko preslačanja. Hvala ti, nadam se ja. Hvala. Hvala tebi. Također. Modiranje, jer imaš direct booking, s obzirom da si ti jedna od najtop lica ikada srpske scene, muške, modne, tako da pretpostavljam da si se zadržao, što se kaže, na nekoj sceni i u svetu sa klijentima sa kojima si radio i pretpostavljam da radiš reklame i uopšte takve stvari. Jesam, evo, baš sam pre, nema 3 nedelje, bio u Libanu. Iskreno, prvi put za jedan... Si bio možda sa Jelenom Kovačić? Ne. Da sam da je Jelena Kovačić takođe jedan od naših top modela bila u Libanu. Da, vidim Beirut se otvara. U Beirutu, jeste jedan ozbiljan brend, odela su bila u pitanju što je mene. Da, prvi put u Beirutu, to zovu bar iz Bliskog istoka i stvarno ovako, imao sam sreće da obiđem dosta tih zemalja, arapskih, ceo Magreb i tako dalje, ali ovaj grad je stvarno ostavio ozbiljan utisak. Pa Liban, naravno. Jer si jeo humus? Naravno, to ne ide. Ja kad sam na nekoj takvoj lokaciji moram da budem kao lokalno stanovništvo. Znači, utisci su ti divni. Kad izlazi kampanja? Sljedećeg meseca. Modiranje. Idemo da vidimo još malo po backstage-u šta ima. Gledaj koliko sam izmodirana. Ne da si izmodirana, nego ovo sve Boško. Cicka, sakaš da ti pokažem cicka? Cicka, da vidi. Eve cicka, pola cicka. Vidi, ja radim za Elit pre 17 godina i dolazim u Skopje u Narodno pozorište da držim časove, koreografiju devojkama iz Makedonije. Neki od njih su postale svetski modeli i kada im objašnjavam, one me pitaju, pa dobro, i hodam. Ja kažem, da, hodaš do kraja, dođeš, staneš, poziraš. Sad one sve to razume, ali ipak moraju da prevedu na makedonski i kažu, aha, hodam, tuka. Tuka? A tuka se svrtim. Tuka da se svrtam. Tuka da se svrtam. Ja kažem tuka. Ovo konduri. Bokonduri. Molim te, samo mi daj sad za modiranje na makedonskom kada pitaš vesti. Site si go sakav me. Na kraju site plaćav me. Na sekoj dzico sliki ušte po kafani nije si go čuva me. Jo, gotov sam, topim se. Site se otkaža, ama Skopje se sekjavaše. Sige site saka da dojdete, ama nema više ki pričekame do noembri, pa posle ki vidime što ki pravime glupo, e?
Znate šta, mislim, ja sam naučio najteži jezik na svetu, mađarski, ali makedonski, koji Ma sanjam. Taka, ja mislim. Taka koga ti zboruvam brzo, ne možeš da shvatiš ništa. Ама вака разговетно кога зборувам со тебе на литературен македонски јазик, ти се ме разбираш, така? Шта сам рекла? Си черто. Ја се разумем ако спричаш на македонском споро или на литерарно македонском, кажемо на том книжевно, па извини. Морам да тако звани, ти ова е телевизија. А ако овој причаш брзо, да не кажемо на сленг, ја, ти ништо не разбираш. Нема скопски, ако ти зборувам, ништо нема ме разбираш. There are no rules, нема правила. There are no rules. У 21. веку. Е, така. Sorry. Така. Овој, кажи ми, после сад овог спота и после ове песме, наравно ти као врхунска музичарка i neko ko je izuzetno potkovan, koji imaš završenu školu, koja svira klavir, koja sviraš još neke druge instrumente. Čelo, prvenstveno. Da, mislim ne po čelo. Ne po čelo, nego violon čelo. Ovaj, šta je u pripremi? Znam sigurno da se spremaju neke nove pesme. Jeste, nove pesme se spremaju i treba da izađe novi album za novu izdavačku kuću koja se zove Pop Music i to je ono što je interesantno. Pop Music. Talk about. Pop Music, talk about. Pop music. Idem da ga rabotim vo Fashion Week. Samo ti raboti. Vo Fashion Week. Ne, samo na Fashion Week idem da rabotam. Tolku. Tolku, tuka. Tuka. Tiki tuko taka pod oblaka, povelete, doviduvanje. Znači, tigrica, dragi gledoci modiranja, ovo je dezen tigar, ne leopard, tigar, to je ta sandala prepletena Afrika, totalno su boje Afrike, Lena. I Max Mara. Naravno, pa dobro. Kaže, ako te neko smara, tu je Max Mara. Kako je sve prošlo, u smislu kako si zadovoljan celom organizacijom? Pokušao sam da budem ozbilje. Pa kao ozbiljno da se bavim, ja inače stalno ispunjavam sebi neke želje, a sad sam hteo nekako i mojim partnerima za kojima radim da napravim dobar posao. Ja sam primetio u kolekciji mrežaste rukave, jesna, znači providno, i primetio sam ringlice na svim detaljima u velikom stilu. Ako možemo, što da se ne da. I, da ti kažem, neki to kao neki to ispostavljaju kao veliku mudrost, ali to je mudrost samo za one koji nisu živjeli 80-ih. Bilo, nosilo se, iznosilo se, vratilo se ponovo. Pa evo, nije teško da se ponovo stavi tamo gde treba i gde se nosilo baš kako treba. Još jedan detalj koji mi je privukao pažnju, to su frizure na devojkama, da kažem, na ženskim modelima. Dene Momčilović. Dene Momčilović. A to me malo podsjetilo, moram da ti kažem, na fazu Boy Georgia. Da. Ali kažem, to je baš Dene Momčilović. Ja sam zamislio nešto tako, ali u izvedbi je najbolje kad to ona uradi. Da, i Boy George i Bow Wow Wow i... Pa i Nina Hagen i tako, svašta nešto tu. Bilo je svi. Da. I Daočar je fenomen, sve to. A Diopta. Sve to. Sve znaš, sve si. Pa ne znam, potrudio sam se. Sve si da, Adidas, to. E, ja moram, evo onda kad mi već dopušt, moram da kažem. I dopada mi se. Soko Štark, najlepše želje, ali pre svega Afrodita, kozmetika. Moj partner. 4D.